Sunce je blago sijalo kroz guste prošle stare šume, te lagani povetarac se igrao sa lišćem, noseći sa sobom miris borovine i sveže zemlje. Na šumskoj stazi među crkvutom ptica koračala je devojčica u crvenom štapu sa lišćem. Njen korak bio je lagan, a u rukama je nosila kostiću sa puno mirisnih peciva i svežih plodova iz svoje bašte. Crvenka pa, kako se zvala devojčica, krenula je da poseti baku. Baka je živela na kraju šume u maloj kući. Crvenka pa se radovala toj poseti, ali nije ni slutila da će njen put do bakine kuće biti jedna velika avantura. Idem šumom, idem sam, nosim baki sladak dar. Šumo, ovaj put mi ne izgleda poznato, da li sam zalutala? Tebi poslala dovotica, idem kod bake, ali mislim da sam zalutala. Osam, mogu zoli lisiću, ona zna sve bude. Lisice, možeš da mi pomogneš? Naravno, da si se zaputila. Idem kod bake, ali mislim da idem pogrešnim putem. Šuma može da bude baš spadljiva. Možeš da zoveš zverku? Ona sve bude. Hop, hop. A kako mi dolazi ovo sve? Zverko, Stižu kod ježa koji spava pored drveta. Skupčao se mali ježe, pa sad mirno spava. Pod iglicama, ne diraj ga ručicama. Pode ješ, biće se ti neš. Ješo, možeš li da mi pomogneš? Kažu da se vuk šeta po šumi i napada prolaznike. Ne brini, mala devojčice, ako vidiš vuka, nemoj mu reći da ideš. Dobar dan, mala devojčice. Kuda si obila tako sama? Idem kod izvode da berem sveće. O, kako divno sveće raste tvojoj bakine kući. Kako ti znaš da moja baka živi? Ja sam ogledalka. Idem svoj put, ja žurim. Kus, ko je? Ja sam Crvenko, ja sam donesla kolače. Kuc. Dođi, Bako, zašto imaš tako velike oči? taj boj vidim. Bako, zašto imaš tako velike ruke? Taj boj je zagori. Bako, zašto imaš tako velike usta? Taj boj dođa. Nama rečemo, životinje i šume su mi pomogle. Ako nije bilo toga, lisice, deke, ježa, ne bi bilo tvoje kuće.